Volim da naručim, volim da mi pevaju i retko kad se opustim da ja opevam negu u kafani. To zaista mora da bude ne znam kakva atmosfera. Aha. Neverovatno. I recimo, nekad se moji prijatelji malo i naljute na mene. Pa dobro, ajde, možeš barem jednu pesmu, nešto barem. Pa kažem jednostavno, dođite u operu pa ćete me slušati. A možeš da pevaš normalno, onako, kao ne, svi mi? Ne, mogu svakako. Možeš, kako da ne? Pa kažem, mislim, to se desi i stvarno volim. Volim starogradske pesme, volim i neke pesme, recimo, koje su totalno ono sada in, mislim, znate. Koju naručuju sad u kafanu? Pa ne naručujem ja, ali da, možeš, dobro, da, ali evo šta se desilo, recimo najsvežije, moja mala Katarinica koja ima 6,5 godina. Aha. Bili smo na svadbi i ona je htela da peva. Uzela je mikrofon i sve otpevala u ritmu, ja sam pala u nesvesti, to je baš bila pesma od Cece. Udri grobe moje. Onda su svi, ti pevala? Ne, onda su svi došli kod mene i rekli, mama, tu su pare. Ima dan, kada ne znam šta da radim, jer ta pesma meni stvara bol. Ja te volim, tako si mi.